Takvi, njega pare ne zanimaju. Ona njemu ne da za 50 evra da peva i plus bakšiš. Ne, bez. I on je igrao kako je ona svirala. Odbio svirke da što su bile kao manje ispod tvoje cene. Naravno da sam odbio. Ako sam dostigao cenu od 300 evra, što bih išao da radim sutra za 50? Zato što ja radim. Zato što neću, ne. Što ne. Zato što je to druga vrsta posla. Zato što ću sutra sam sebi da spustim cenu. Zato što će ovdje kaže, ovaj ide kod njega radi za 50 evra, ako me traži 300. Što sam ja majmu da mu dajem 300? Bilo baš tako. Bilo je tako. Bilo je privatni svirke. Nego on je zarađivo, možda nije koliko ona, ali je zarađivo pristojno zarađivo i da, što je on je ušao da se promoviš, on je pevač. Ali mu trebaju pare, ili će da peva za pare, ili tako? Pa on je pevao za pare, nije pevao za ekse pare. I pustio je da ga vara. I šta? I pustio ona, je da ga vara. Ona u Dubaji, on je u Beogradu. Pa odakle vi znate da ga ona, da je ona njega varala?